Moram da vam kažem, znači, nema ljutnje, znaš, ima šala na račun manjina, ali nemojte da se ljutite. Nemojte da se ljutite kad se šalim na račun verskih manjina, nemojte da se ljutite kad se šalim na račun nacionalnih manjina. Nemojte! Nismo Bugari. Ja sam prvi Srbin koji je došao u Skoplje i rekao gomili Makedonaca, ok, niste Bugari, već me volite. Na to mi je super, hvala. Možete aplauz slobodno, da. Ne znam da li sam ti ja super ili si tek shvatila foru o Albancima, ali sve okej. Sve okej. Mi u Srbiji, znaš, imamo predsjednika koji se uvek vređa kada mu neko kaže Vučiću pederu. Vidim, pratite scenu. Da, moram da kažem da mi je ovo jedan od najlepših nastupa ove godine, jer od vas 120-150 ovde